Obzirom na jedan poprilično dugi radni vek u kome sam već 32 godine, sa najvećim zadovoljstvom mogu da kažem da je uvek bilo to neko kao teško vreme na koje mi nismo obraćali pažnju da i nama bude teško. Jednostavno smo želili da radimo, stvorili smo jedan dobar tim, radili smo vrlo realne, izvodljive programe i projekte i pružali smo se onoliko koliko su mogućnosti iz godine u godinu dozvoljavale. Tako da posle tog jednog dužeg perioda mi unazad za 10-12 godina zaista možemo da sa velikim zadovoljstvom i jednim prelepim ispunjenjem samih sebe i naravno svih okruženja kažemo da spadamo u red najpozitivnijih poslovnih javnih preduzeća, što je zaista retkost u ovom trenutku i uvek i bilo. Da se trudimo da maksimalno unesemo optimizam i predanost onome čemu služimo i kako radimo. Sigurni smo da svi mogu da primete velike promene na bolje u samom gradu vezano i za gradsku čistoću, i za zelenilo, za uređenje grobalja, za sređivanje pijace, za azil koji je novi, za puno toga, obzirom na to da Komunalac ima tih 9 delatnosti od opšteg interesa društvenog, od 14 na 9 je pri Komunalcu. To je velika, velika obaveza, velika odgovornost i nam uopšte nije teško. Jednostavno radimo onako kako smatramo da je realno, da smo na nogama, da smo prizemni, da poštujemo ličnosti koje su i u samom okruženju ovde interno, a i šire imamo dobru komunikaciju sa osnivačem, sa mnogim strukturama društvenim i ostalima. Za sada nama, čini mi se, ne bi trebalo ništa da bude teško kao i do sada. Radujemo se što imamo dovoljno posla, trudimo se da osvežimo ovaj grad, ovu sredinu, zbog toga smo ovde i jednostavno smo zajedno kao tim i sa svim radnicima i građanstvom postigli jedan pristojan, lep, zajednički nivo. Nemamo vremena za neke stvari koje su malo ovako opterećujuće i van onoga što radimo. Trudimo se da budemo profesionalni u svom poslu i da budemo ljudi.